podsjeća negde na ta stara druženja dok ste to bili negde, da kažemo, na početku karijere, pa te turneje gde ste svi zajedno? Pa inače se mi viđamo često kada nastupamo zajedno, ali definitivno da, pogotovo ova ekipa je zaista meni lično jako draga i svi smo u fenomenalnim odnosima i dobra energija i dobro je zezanje, dobra je šala i tačno znam i kakav će tog 12. marta biti vibe na ovoj sceni. Ko je zadužen najviše za taj humor? Definitivno Radmila. Ali Radmila, to nije njen smisao za humor, ona je ozbiljna i ona zaista to misli, samo što je to nama smešno, tako da, a pored nje i Saša Kapor. Ima negde nostalgije, onako, kako se osjećaš? Nostalgije? Pa ima, da, pogotovo što sam ja izabrala 3 pesme, ja sad ne znam da li smem da otkrijem koje su, pretpostavljam da ne, koje su meni zaista jako drage i jedva čekam da ih otpevam. Da, hoću da kažem i kada sam se takmičila, inače, pre 18 godina, uvek sam birala te neke starije pesme i gledala sam da se tim pesmama, da po tim pesmama budem negde prepoznatljiva. I zato mi je drago što su me pozvali da budem deo ove manifestacije. Kako ti se sviđaju reakcije publike, tvoj album je plano, svuda su isečci, iskačeš svuda, kako ti se dopada i praviš i ti zanimljive i TikTokove, kako sve stižeš? Da, pa album je prošao stvarno fenomenalno, ali je jako interesantno prošla pesma Moja pravila, ali nisam ti ga ukrala, gde se zaista devojke poistovećuju, neke se poistovećuju, neke su, da kažem, ljute, pa su možda malo povređene, smatraju da je nekako sve to stvarno, pa kao da, mislim, ja bih voljela da ljudi shvate da mi pevači neke tekstove koje otpevamo ne znači da smo ih sve doživeli, ne znači da su to neke naše priče istinite, tačni, nisu svi tekstovi biografski. To sam tela da otkriješ, ali čitaš komentare? Da, čitam i mnogo mi je to sve interesantno i negde mi je i drago, najviše zbog TikToka, jer je to ljudima zaista postalo preinteresantno. Ti komentari gde se sve to tako lično shvata, to je nevjerovatno. Ali negde pesma Anđela Moj mali broj? Anđele Moj mali je van konkurencije. Ja nekako uopšte ne doživljam tu pesmu kao pesmu koja je deo albuma. Ta pesma je moja životna pesma i nešto što je moja najsjajnija zvezda. Anđele Moj mali negde posmatra sve ove pesme koje pevam sa visine. Da li se promenila? Moram to da te pitam. Kako, koliko? Kako si se promenila? Mnogo, evo već 7 meseci sebi ništa kupila nisam. Sve kupujem njemu. To je ogromna promena. Stigneš da se naspavaš? Pa ne, malo spavam, ali učim da funkcionišem tako. Negde podsjeća na tebe? Ne, isti je otac. Pljunuti otac, nema ništa moje, ali negde mislim da je emotiva na mene, da je osjećaja na mene, nema veze, to mi je dovoljno. Ajmo, vaša koleginica. Kaća, htela sam da te pitam, upravo to, postala si majka i negde, šta je negde gde vidiš te promene, osim eto te odeće? Da, to je bila šala, naravno, mislim, nije to... Pa ne može to da se odgovori u jednoj prostoj, pa čak ni prosto prošljenoj rečenici. Ja sam druga osoba, mislila sam da ova ljubav ne postoji i mislila sam da nikada neću ovako voljeti kao što volim sada i mislila sam da sam sebi najbitnija na svetu i da ne postoji niko ko će biti meni važniji, ali eto. Hvala, dragom Bogu, život me demantovao, dobila sam svog sina, koga volim najviše na svetu i koji je moj centar sveta i dobila sam jednu motivaciju, ne jednu motivaciju, već najveću motivaciju da budem najbolja verzija sebe, da čak i neke loše situacije u svom životu prebrodim mnogo, ne mogu da kažem lakše, već dostojanstvenije, jer znam da me moja najsjajnija zvezda čeka kod kuće, koji se neizmjerno radujem. Da li mogu da te pitam šta ti je na duši, to nam je neka rubrika koja ide svake nedelje, da li možeš da nam kažeš šta je tebi na duši ovih dana? Ovih dana, pa mislim, bit ću zaista iskrena, ovih dana sam jako tužna zato što mi je otac preminuo pre 2 nedelje
i to je neki gubitak koji ne može nikako da se nadomesti i bilo mi jako teško i da dođem, ali znam da bi on, tačnije da je on kod mene uvek cenio moj profesionalizam i moju snagu i nisam ja, mislim ja sam negde fizički jako ličila na njega, ali sam karakterno više bila, tačnije više sam na majku. I jako mi je žao taj neki osjećaj kajanja što više vremena nisam provela sa njim. To mi je trenutno na duši. Pitali ste me iskreno, evo iskreno vam odgovaram. Da li ti je negde, da kažem, onako lakše srcu što ima prilike da upozna Luka? Te komentare sam dobila od drugih ljudi u želji da me uteše i hvala im na tome. Iskreno ne, zato što sam se ja negde radovala, pošto sam otišla jako rano od kuće, ja sam se negde radovala ovo je normalno. Želela sam da moja beba raste i da upozna dedu. Ajmo da promenimo temu, može? Mogu ja da te pitam jedno tematsko pitanje? Morat ćeš da sačekaš. Može. Jesi okej? Jesi spremna? Hoćeš da prekinemo? Pa, mislim, okej sam, da. Može? Pitaću te samo, dosta tvojih kolega u posljednje vreme snima kavere i negde ti kaveri im donose, da kažemo, i zaradu i negde prave im karijeru. Kako je negde tvoje mišljenje o tome, s obzirom na to da ste i vi negde počeli sa time da ste pevali pesme vaših kolega, pa ste posle snimali svoje i na njima negde gradili karijeru? Moje mišljenje, ja bih zaista voljela da neko otpeva moju pesmu i ja bih voljela da se neko proslavi i da postane, da kažem, prepoznatljiv ili žargonski rečeno zvezda, zato što je otpevao moju pesmu. Jer negde, budimo realni, to bi i meni značilo. Samim tim, zašto da ne pomognem tom nekom kolegi ili koleginici? U tom smislu ja zaista nisam sujetna i meni je to sjajno, pogotovo što eto sad imamo YouTube kao platformu gde možemo da se promovišemo, s tim što, da se razumemo, svi ti kaveri, ta prava morate da kupite, morate da kontaktirate ne pevače, već autore. Znači, ne možete tek tako da vam padne na pamet, sad ću da otpevam ovo i jednostavno za sve postoji neki red. I meni je to sasvim okej, s obzirom da sam ja neko koji je otpevao, tačnije prepevao par pesama naših poznatih izvođača, poput pesme Doleteće beli golub, zatim Ublaži nemir moj, zatim Plač bez suza, gde mlađa generacija negde misli da su to moje pesme. Zato iz tog razloga to zaista podržavam i meni je to sjajno i voljela bih čak i starije kolege da podrže ove mlađe i da to dožive kao čast. A da li je finansijski isplativije uložiti u svoju pesmu ili u kaver? Finansijski isplativije. Da se razumemo, kaver, ne može kaver da košta koliko je vaša pesma, zato što vaša pesma košta mnogo kada se to uporedi sa kaverom. Ali negde, znate kako, mlađi izvođači smatraju da je kaver sigurica, pogotovo ako je to neka pesma koja nije bila tada u to vreme nešto popularna. Sada je možda vreme da ispliva negde na površinu, ali što se tiče mojih pesama, ja zaista svoje pesme plaćam skupo i spotove, ali da se razumemo, ne kajem se jer sam uvek želela da svoju karijeru gradim tako temeljno i da budem prepoznatljiva po dobrim pesmama i spotovima. Nadam se da jesam prepoznatljiva po tome.